U stručnom štabu Vojvodine kažu da ono što su želeli da sprovedu tokom priprema u Turskoj, uspeli su u potpunosti da izvedu. Novi sistem igre, kako ističu, igrači stare dame dobro su prihvatili. Igrači su se adaptirali na da tako kažem, novi sistem igre. Polako ulazimo u to sve sigurnije i sigurnije i mislim da će gledaoci i navijači imati prilike da vide jednu drugačiju, da ne kažem, novu Vojvodinu. Ambicije kluba su u skladu sa tradicijom su velike, a to je da napadnemo jednu od pozicija koja nas vodi u Evropu. Linta je dodao da, iako nisu u poziciji koja ih vodi u Evropu, nadaju se da će dobrim igrama i rezultatom doći u situaciju koja će im to negde i obezbediti. Igrački kadar je kompletan, a bilo je i lakših povreda tokom priprema. Igrački kadar je za sada je kompletiran, imamo mali poteškoća sa povredama, Avramovski je povredio ligamente kolena, Vukasović je povredio stopalo, povrede nisu ozbiljne, ali su dovoljno ozbiljne da ih neko vreme odvojimo od fudbalskog terena. Nadamo se njihovom brzom oporavku i očekujemo ih na terenu u narednim nedeljama. Fudbaleri crveno-belih ističu da je naredni cilj približavanje vrhu tabele domaćeg šampionata. Vratili smo se ovdje, imali smo sa Dinamom iz Pančeva generalnu probu. Tu dobili smo što je bitno, ali nismo pokazali sve što možemo. Mislim da ćemo protiv Voždovca to da izgleda dosta bolje i nadam se da ćemo krenemo sa pobedom ovaj drugi deo sezone i da se približimo gore vrhu tabele što nam je cilj. Vojvodina dočekuje Voždovac u subotu 17. februara u susretu 23. kola Super lige Srbije.